Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, dobrodošli u Kulturni centar Novog Sada na tribinu mladih na kojoj ćemo danas govoriti o kralju Milanu Obrenoviću. Složit ćemo se jednoj od najznačajnijih ličnosti srpske istorije. Mislim da je negde dobro poznata ta činjenica da je srpski narod nekim našim vladarima bio više, nekima manje naklonjen. Tako je i danas, ne samo za vreme njihove vlasti, nego kada ih posmatramo kao istorijske ličnosti. Ali je zanimljivo to da to nikada nije bilo povezano po pravilu sa dostignućima tih vladara. Naprimer, mi smo ovde u Kulturnom centru govorili o knezu Mihajlu Obrenoviću i složili smo se da je retko kad u srpskoj istoriji postojao vladar oko koga postoji konsenzus da je njegovo delovanje bilo pozitivno. A za kneza Mihajla složit ćemo se da gotovo niko nema ništa loše da kaže. Sa druge strane, verovatno jedina ličnost uz njega je Petar Karađorđević, kralj oslobodilac, koga možemo svrstati na tu stranu. A sa druge strane, Milan Obrenović je ostao skrajnut u našoj javnosti dan danas, da ne kažem pomalo i u historiografiji, ali kad uporedimo rezultate vladavine i jednog i drugog, na primer popularnog Mihajla Obrenovića, za vreme njegove vladavine Srbija je dobila ključeve gradova, što jeste važno dostignuće. Izgradila je brojne institucije, započela reformu vojske, uvođenje narodne vojske, sve je to značajno. Ali sa druge strane imamo Milana Obrenovića za vreme čije vladavine Srbija postaje nezavisna i međunarodno priznata država. Uvećava svoju teritoriju za petinu, možda i više. Proglašena je za kraljevinu, zato ga kolokvijalno nazivamo prvim kraljem od Kosova, ili kako su ga nazivali. Sa druge strane, on je provodio reforme, uvodi opšte obrazovanje, osnovno obrazovanje za sve. On je na kraju, u njegovo vreme su osnivane institucije poput Narodne banke. Ne možemo reći da dostignuća iz vremena Milana Obrenovića su manja ili čak da su identična po nekom vrednovanju sa onima iz vremena Mihajla Obrenovića. Ali Mihajlo je ostao mnogo popularniji od njega. Zašto je to tako? Pa probat ćemo negde da odgonetnemo i na ovoj tribini, prateći biografiju te znamenite i značajne ličnosti iz naše prošlosti. Za početak rećemo nešto o njegovom detinjstvu, tome kako je došao na presto, onda i o onome ključno možda njegovoj vladavini. Milan Obrenović, rođen 10. avgusta 1854. godine u današnjoj Rumuniji, tadašnjoj Moldaviji, nedaleko od Jašija, od oca Miloša Obrenovića, koji je bio sin Jevrema Obrenovića, rođenog brata velikog kneza Miloša, i majke Marije Katarđi, koja je bila vlaška plemkinja. Važno je pomenuti za njegovog oca Miloša da je čovek bio vojničkog poziva, da se školovao u Berlinu na vojnoj školi, da je službovao u pruskoj vojsci, u vlaškoj vojsci, da je bio čovek takvog karaktera da je većinu slobodnog vremena, da tako kažem, provodio u kockarnicama, u društvu lepih žena, malo vodeći računa o porodici i o sinu, a slična situacija je bila i sa majkom Milana Obrenovića. Tako da je tu bio zakinut što se tiče jednog i drugog roditelja. I njegova majka je vodila dosta raskalašan život, tako da se negde možemo reći i Miloš i Marija tu pronašli. Živeli su onako pomalo izolovano jedno od drugog, ne vodeći računa o životu jednog drugog, a samim tim ne vodeći računa baš ni o životu svog, na kraju krajeva, svog deteta. Sve je to ostavilo značajan trag na Milana kada je u pitanju njegovo detinjstvo. Otac mu je još i rano umro, tako da je brigu po njemu preuzela njegova majka, ali ona zaista nije vodila računa o njemu i na kraju je brigu njemu morao preuzeti njegov rođak Mihajlo Obrenović, tadašnji knez Srbije, kad je ovaj imao tek 9 godina. I tada su savremenici zabeležili za malog Milana da je bio zapušten u svakom smislu. Fizički on je bio jedno tromo dete za koje kažu da je bilo kakva teža vežba, fizička vežba bila za njega gotovo neizvodljiva, da je u vaspitanju, u pogledu vaspitanja bio zapušten, obrazovanje takođe se tu nije nešto posebno isticalo, jedino što su zabeležili za njega da je njegova glavna preokupacija bila šta će jesti. I jedino se time i bavio, jedino o tome i razmišljao. I tu je velika uloga kneza Mihajla. Mihajlo mu je odredio dobre učitelje, dobre tutore, postarao se da on dobije dobro obrazovanje, da se školuje na kraju krajeva i u Francuskoj, u Parizu, na liceju Louis Le Grand.
i možemo reći da se tu već za njega situacija značajno popravila. Tada izveštaj o Milanu govore da je on već polako izrastao jednog zdravog, fizički snažnog mladića koji je bio najbolji upravo u tim fizičkim vežbama, nikada nije volao da čita, to je bilo tačno, to mu je bila negde slaba tačka, pogotovo nije volao da čita knjige, štampu, još nekako, politika ga je interesovala, ali šire obrazovanje neko nikada nije dobio. Inače, ono što je za njega zabeleženo već tada da je bio izuzetno lep mladić, a i kasnije kada dođe na vlast i kada bude vladar Srbije, biće smatran jednim od najlepših evropskih vladara tog vremena. Sa druge strane, kada je u pitanju vaspitanje, veliku ulogu u njegovom životu igrao njegov učitelj, stranac, koji je bio dosta strog prema njemu. I možda jedina osoba koja se Milan u životu plašio ikada je bio upravo njegov učitelj. Ali eto, nesreća je bila da njegov učitelj nije dugo poživeo, nije uspeo da ga izbrusi, tako da kaže, možda njegov karakter da izbrusi kako je on želeo. Tako da kada se vratio u Srbiju, on je dobio za učitelja čuvenog Dubrovčanina Medu Pucića, koji je Milanu više bio prijatelj nego učitelj i samim tim nije na njega adekvatno ni mogao da utiče. Na kraju krajeva sam Milan je za tog svog sledećeg učitelja zabeležio da, parafraziraću, da je tražio od gospodina Pucića da izigrava konja, njegovo konja, Medo Pucić to definitivno ne bi odbio. Ali to je bila jedna razlika u pogledu odnosa prema svom učeniku kakav je imao ovaj Dubrovčanin za razliku od pomenutog Nemca. U svakom slučaju, kada je imao 14 godina, u Parizu ga je zatekla vest da je u Beogradu u Košutnjaku ubijen njegov zaštitnik, njegov mentor Mihajlo Obrenović. I već tada, iako mlad, je znao da je on kandidat za presto Srbije. Spoljnopolitičke okolnosti su bile takve da je Rusija kao velika sila pre želala na prestolu Srbije da vidi nekog iz dinastije Petrović-Njegoš nego nekog Obrenovića, možda pre i Karađorđeviće nego Obrenoviće, mada to bi sigurno onemogućile druge velike sile koje nisu želele da idu naravno na taj način da će podržati pretenzije Rusije. I onda su stvari unutrašnji faktori u Srbiji igrali ključnu ulogu. Oni su trebali da izaberu vladara koji će biti po volji svih velikih sila i gde neće biti problema. Jedan od prvih koji se snašao u tom dramatičnom momentu posle atentata u Košutnjaku je bio Ilija Garašanin, čuveni naš političar, tada već dosta star, ali on je bio dugogodišnji najbliži saradnik Mihajla Obrenovića, njegov predsednik vlade na kraju krajeva, predsednik ministarskog saveta, kako god hoćete. Inače, Mihajlo ga je neposredno pred atentat bio smenio, tako da on nije imao zvaničnu funkciju, ali se zatekao baš u Košutnjaku u vreme atentata, pohitao je naravno nazad u Beograd kako bi stavio institucije pod kontrolu svojim ličnim autoritetom, koji je nesporno imao, kako bi sprečio mogući prevrat. Međutim, nije bio on jedini koji je tu reagovao brzo, reagovao i Milivoje Petrović Blaznavac, ministar vojni, čovek koji je markantna politička ličnost tog vremena. Smatralo se da je možda i vanbračni sin Miloša Obrenovića, ali nikada to nije dokazano. Prvi srpski general, prvi srpski oficir sa tim činom. On je bio negde ubeđeni sledbenik dinastije Obrenovića i on je otišao u Beogradski garnizon, okupio vojsku u Beogradskom garnizonu i praktično tada i zakleo na vernost Milanu Obrenoviću. Na taj način potisnuo u startu Iliju Garašanina, koji je čak imao ideju da možda bude i diktator Srbije to neko vreme i taj neki period, ali ovako Blaznavac je tom brzom reakcijom sve to neutralisao i on je najzaslužniji u tom momentu što je Milan Obrenović prihvaćen za srpskog vladara. Naravno, vojska je presudila. A Blaznavac je tada prvi put vojsku uveo u politički život Srbije. A od tada vojska će vremenom igrati sve veću i veću ulogu, naročito početkom 20. veka, kada se setimo majskog prevrata, crne, bele ruke i svega što je posle sledilo. Moramo reći da je Blaznavac imao veliku podršku jedne od najuticajnijih političkih ličnosti tog vremena Srbije, Jovana Ristića. Verujem da uz Nikolu Pašića, Iliju Garašanina, njega možemo staviti među najveće srpske državnike, vođa te liberalne struje srpske političke scene tog vremena. U to vreme još nemamo moderne političke partije sa statutom, sa odborima glavnim, sa tim stranačkim ustrojstvom, ali imamo te političke grupacije gde se istomišljenici okupljaju. Liberali bez formalnog vođa ili sa više vođa se uglavnom okupljaju oko Stevče Mihajlovića, Jovana Ristića ili drugih. Oni su uglavnom oni mladići koji su se školovali u inostranstvu pa se vratili u Srbiji donoseći taj evropski duh, Parizlije kako su izvali, skloni donošenju demokratskog ustava u Srbiji,
izrazite patriote i Ristić je takođe poznavao Blaznavca od ranije, bili su, možemo čak reći, i prijatelji, tako da je Ristić odigrao tu značajnu ulogu, on je otišao po Milana Obrenovića u Pariz i odatle ga doveo u Srbiju, prateći neke zaobilazne puteve kako bi se izbegao eventualni atentat koji se možda pripremao od strane nekih koji ga nisu želeli vidjeti na prestolu. Tako da, kada je Milan došao u Srbiju, on je postao srpski knez. Maloletan, nije mogao da vlada 14 godina i nametnuto mu je namesništvo koje su činili upravo Milivoje Petrović Blaznavac, Jovan Ristić, Jovan Gavrilović, manje značajan u tom triju, ova dvojica su bila mnogo uticajnija i oni će naredne 4 godine upravljati u stvari Srbijom. Iako je važno pomenuti da je u tim okolnostima možda najvažnija tekovina vladavine tog namesništva dok je Milan bio maloletan, promena ustava. U Srbiji je do tada na snazi bio turski ustav. Znamo da je taj nadimak turski dobio zbog toga što je nametnut od strane Turske posle propasti Sretenjskog ustava, Rusije i Turske, možemo tako reći. I za Ristića i za tu srpsku liberalnu javnost taj ustav je predstavljao neku vrstu žiga srama. Zašto Srbija da ima turski ustav? Jedva su dočekali tu promenu, iskrojili su ustav tako da bude po njihovoj meri, iskoristivši što je monarh još uvek mlad, da ne moraju da ga konsultuju, a ustav je bio takav da je bio dosta liberalan za to vreme, ne sigurno kao oni kasnije, poput ustava iz 1888. 89. ili možda Sretenjskog ustava, ali je bio takav da je ukinuo, na primer, savet koji je do tada postojao u Srbiji, koji su činili najugledniji Srbi, a koji je u stvari bio jedno oligarhijsko telo koje je vladalo uz pomoć kneza. Ovako je ustanovljena u stvari vladavina monarha koji upravlja zemljom zajedno sa skupštinom. I to je liberalima savršeno odgovaralo, jer su oni na izborima odnosili pobedu i želeli su veću moć parlamenta u kome su oni onako činili većinu. Naravno, kada su prošle te 4 godine, kada je Milan postao punoletan, stvari su počele iz korena da se menjaju. Milan je došao na presto, vladao, da kažem, u senci svog namesništva i ono što je bila njegova ključna karakteristika za te 4 godine je bilo razvijanje jedne mržnje prema vodećim ljudima tog namesništva, a možda naročito prema Jovanu Ristiću. On Jovana Ristića tada istinski nije podnosio. O tome svedoči na kraju i sam on i njegove reči da je pred svojim ministrima rekao da bi trebalo gospodina Ristića poslati na neku izložbu u Čikagu, onda platiti kapetanu broda da ga usput izbaci negde u okean, pa se govorilo čak da je sa nekom toljagom ga čekao celu noć ispred kuće, ne bili ga, kako se pominje, izdevetao, ali do toga nije došlo, jer se Ristić nije pojavio. Uglavnom, iz toga vidimo da zaista Ristića nije nikako podnosio. Sam Milan je rekao zašto je to tako, jednostavno nerviralo ga je samo držanje Jovana Ristića. Jovan Ristić je bio uvek hladan, ali onako malo nadobudan, gord i nije bio spreman da podilazi samo Milanu, što je ovoga izuzetno nerviralo, pa je i sam govori da mu ponekad bilo prolazilo kroz glavu da ga uhvati za one revere i da ga dobro prodrmusa i da ga pita da li on svestan u stvari koji je u ovoj zemlji vladar, a koji je njegov sluga. Evo, uglavnom Ristića nije podnosio, nije ni Blaznavca previše podnosio, ali ono što je bila njegova ključna karakteristika, to je, i što mu niko nije sporio, to je da je bio vrhunski inteligentna osoba. I oni koji su ga mrzeli, to mu nisu sporili. Svašta je moglo da mu se prebaci. Naprimer, strani poslanici za njega govorili da je sklon despotskom načinu vladavine i da je po tome sličan svom dedi Milošu Obrenoviću. Pa neki su govorili da je lakomislen dosta na svoju majku, Mariju Katarđi. Možda i tome je bilo tačnosti, ali da je bio inteligentan, tu nema spora. Često se danas govori da je on bio suviše nagao vladar, da nikada, da je nepromišljeno reagovao, nije ni to bilo tačno. Eto, kada je preuzeo vlast, kada je mogao da se obračuna i sa Blaznavcem i sa Ristićem, on je inteligentno procenio da je suviše mlad i da ne može da se upušta u te sukobe. Pa je mandat za sastav vlade, iako je namesništvo bilo raspušteno, mandat za sastav vlade je upravo dao Milivoju Petroviću Blaznavcu, a Ristić je imeno za ministra inostranih poslova. Tako da je bio svestan da su mi ti ljudi izuzetno važni kako bi učvrstio svoju vlast u zemlji i kako bi negde vremenom i on stekao određeno iskustvo. Inače, umeđu vremenu, majka ga je posetila jednom dok je bio u Srbiji i što je ostalo zabeleženo, zanimljivo, na poklon mu je donela majmuna, što je negde izazvalo pomalo zaprepaštenje javnosti Srbije tada. Njeno ponašanje, mislim, njen taj modernistički duh, da kažem, tog vremena je za Srbiju, konzervativnu Srbiju, bio neprihvatljiv, tako da kada se vratila nazad
negde je čak i preporučeno da se više ne dolazi. Bilo bi najbolje da se ne vraća. I tako je bilo, posle toga praktično ona više nije ni dolazila u Srbiju. Inače, on kada je preuzeo vlast, razmišljao je dosta o tom ustavu koji mu je predstavljao veliki problem. Želeo je da vlada despotski, a ustav mu to nije dozvoljavao. Želeo je da menja ustav, a podršku su mu pružali samo konzervativci u Srbiji tada. Ali na izborima konzervativci bi uvek izgubili, liberali bi ti bili koji bi dobili izbore. I to ga je negde nerviralo i onda je tražio način da pokuša da izigra ustav ili da okrene političke činioce u zemlji jedne protiv drugih, da ih posvađa, pa da onda on tu u stvari između njih posreduje, miri ih i na taj način upravlja zemljom. Tu je ponekad pokazivao više, nekad manje veštine, ali se dosta dobro snalazio, međutim time izazivao konstantnu krizu u društvu, političku krizu. Evo imamo dobar primer, već 1873. Blaznavac je iznenada umro. Postavilo se pitanje njegovog naslednika, ko će biti novi predsednik vlade. Logično je bilo da to bude Ristić, liberali su imali većinu u parlamentu. Ristić je liberal, ili jedan od njihovih vođa. Međutim, on je sve radio, ne bi li bilo kome drugom dao mandat, a da to ne bude Ristić. Konzervativcima je nudio mandat, međutim, konzervativci su sami razmišljali čak i da dobijemo mandat i da neko od nas postane predsednik vlade, pa nemamo većinu u parlamentu. Onda je na kraju ipak dao Ristiću teškog srca mandat, a posle nekoliko meseci je srušio tu njegovu vladu. A da nije bilo nekog realnog razloga zašto je to uradio, sem zato što, eto, želeo je da sruši Ristićevu vladu, vladu čoveka koji ga u tom trenutku je dodatno iritirao. I onda je uradio ono što bi obično radio, dobro iskalkulisao, na vlasti doveo konzervativce i onda im dao da organizuju izbore, pošto je znao da će oni sa pozicije onoga ko vrši vlast i organizuje izbore, sigurno bolje sprovesti izbore i imati bolji rezultat. 1875. su održani izbori, ali kada su došli rezultati, on nije bio nimalo zadovoljan. Ne samo da njegovi konzervativci nisu pobedili, nego su liberali ubedljivo pobedili, a treća snaga u parlamentu sa malo poslanika do duše, ali ipak su ušli u parlament, su bili socijalisti, radikali, sledbenici Svetozara Markovića, a oni iz kojih će se kasnije razviti Narodna radikalna stranka. A možda su oni jedino njega više nervirali od liberala Jovana Ristića. Jer oni su tada bili, možemo čak reći, ekstremni levičari, govorili su čak i o republikanstvu, što je naravno Milana izuzetno nerviralo, jer je to smatrao antidinastičkim delovanjem na kraju krajeva, pa i antidržavnim delovanjem. Uglavnom, izazivao je on padove tih vlada, rušio je vlade, postavljao nove, izazivao izbore, ali ono što je ključni moment u to vreme njegove vladavine je bila velika istočna kriza. Ja se namerno neću zadržavati na tome, jer smo na prethodnoj tribini pričali o velikoj istočnoj krizi, ali ću se osvrnuti na neke političke dešavanja iz tog vremena. Naime, kada je izbio taj ustanak u Bosni i Hercegovini, on se našao u nezgodnoj situaciji. Pritisla ga je srpska javnost, ne mislim samo na stranke. Liberali su bili za rat, ali srpska javnost je bila izuzetno ratoborno raspoložena. U Srbiji se razvilo tako javno mnjenje da je svaki Srbin smatrao, što sam već pominjao, da može da se sa 10 Turaka nosi ako treba. Naravno, Milan je imao tu prednost što on nije odrastao u Srbiji. I na njega ta javnost nije mogla da utiče. On je trezveno mogao da sagleda situaciju i znao je da realnost vojske srpske nije takva da može da pobedi Tursku sama. A onda kada vidi da međunarodna zajednica ili velike sile su protiv rata, onda je bio svestan da ne može da bude na strani onih koji žele rat. Liberali Ristiću želeli taj sukob, zato je on uporno nudio mandat za sastav vlade i sastavljao vlade bez Ristića, bez liberala. Iako nisu imali većinu u parlamentu, ali ih je veštački održavao na vlasti. Međutim, da biste shvatili da je pritisak javnosti bio takav na te političare tada u Srbiji, da su čak i ti konzervativci koji su bili protiv rata, plašeći se reakcije javnosti koja želi rat, počeli da popuštaju. Pa bez obzira što su oni bili protiv rata, oni su organizovali dobrovoljce, pa slali u Bosnu, pa slali oružje, pa slali finansijska sredstva. E, kada se takva situacija u Srbiji stvorila, onda i Milan rekao, pa vratit ćemo, bolje da vratim liberale na vlast, kada i jedni i drugi rade u korist rata. Nemam tu razloga da ništa drugo uradim. I vratio je liberale, nije dao Ristiću mandat za sastav vlade, već je dao Stevči Mihajloviću. Ristić je bio ministar inostranih poslova, narod se oduševio, pošto je znao šta je mišljenje liberala, očekivali su rat, odmah su prozvali tu vladu akcionom vladom, vlada je i počela da radi sve u pravcu da do rata je dođe i Milan je u tim okolnostima procenio da bi možda bolje bilo da tu vladu skloni
I tada je prvi put pokazao tu svoju političku veštinu, na tom jednom primjeru. Pazite, javnost je protiv njega. U parlamentu liberali koji žele rat imaju većinu. On ulazi u parlament, ruši tu vladu, zatim organizuje prijem za sve poslanike, sa svakim poslanikom on po imence razgovara i pita ga da li si za rat ili protiv. Konzervativci koji su pred narodom uvek govorili da su za rat, jer su se naravno znali, ako kažu da su protiv, narod neće glasati za njih, pred Milanom nisu imali razloga da lažu, rekli su da su protiv rata. Jer ne mogu taj rat da dobiju sami. Srbija ne može sama. Liberali, oni su bili za rat, ali pod uslovom da mi ćemo izvesno pobediti. Međutim, kada im je Milan rekao ne imamo podršku velike sila, tad su se i liberali pokolebali. Jedino radikali i socijalisti se nisu pokolebali, jer njima to nije bilo ni važno. Čak i ako se izgubi, to će njima dobro doći da okrive ove koje su na vlasti, pa da oni pokušaju da preuzmu vlast posle toga. Ali on je iskoristio takvu okolnost da bi izašao pred javnost i rekao, evo, Ristić i liberali su doveli narod u zabludu, parlament uopšte nije za rat. Imao je puno pravo onda da sruši tu liberalnu vladu i dovede konzervativnu vladu. I to je jedan potez jednog čoveka koji je bio vešt, političar, možda čak i manipulator. Ali u tom momentu on ono što nije mogao da iskontroliše, to je dešavanje unutar same zemlje. U Srbiji je zaista bila napeta situacija, došlo je do demonstracija u Kragujevcu, crveni barjak čuveni, pobuna, da kažem, radnika, i u tim okolnostima situacija se jako zakomplikovala. Došlo je do povika, čak kako se govori, živela republika. Milan je kad je čuo za to, tražio je od vlade da hitno uguši u krvi tu pobunu, da se teško kazne oni koji su učestvovali u toj pobuni. Vlada ga je jedva uspela sprečiti da to sprovede u delo. Ali tada je on shvatio da nema više izbora, da je u stvari takav stav naroda da on ne može ići protiv volje naroda. Jer ako bude sprečavao na kraju krajeva taj rat, njemu će u zemlji eksplodirati nemiri. I vratio je i Ristića i liberale na vlast i pustio ih u rat. Na kraju je i on podržao taj sukob. Međutim, kao što znamo, u tom prvom srpsko-turskom ratu Srbija je pretrpela težak poraz. Stotine hiljada izbeglica, petina Srbije spaljena. Zahvaljujući Rusiji, Srbija nije pretrpela teritorijalne gubitke, ali pregovarala je o miru. I Milan je odlučio da i ovo iskoristi. Rekao je, izgubili smo, ali ja ću krivicu svaliti na liberale, oni su na čelu vlade i izvuću se iz cele situacije. Naravno, za to su mu bili potrebni izbori, da to nezadovoljstvo naroda onako eksplodira. Raspisao je izbore, kako on to rekao, za veliku narodnu skupštinu, koja inače ima tri puta više poslanika od obične skupštine, sve je pripremio za potpunu likvidaciju liberala. Narod je glasao, narod je bio izrazito nezadovoljan situacijom, liberali su bili krivi, tu nema šta, oni su izgubili te izbore, ali izbore nisu dobili oni koji je on očekivao, konzervativci, već su izbore dobili radikali. E, to ga je potpuno dotuklo. Jer to su upravo ti radikali koji su godinu, dve ranije bili sa tim crvenim barjacima u Kragujevcu. Ponavljam, jedini koga je više mrze od liberala su bili radikali. I ništa ko taj moment nije zbližilo Milana i Jovana Ristića. Od tada su oni postali značajno bliski i naredni godina kreatori srpske politike, zajednički. Jer i Ristić nije želeo radikale na vlasti, želeo da očuva naravno liberalnu stranku na čelu zemlje. I onda se dogovorio sa Milanom da naprave jedan mali onako taktički potez. Oni će proglasiti da ta skupština samo treba da odluči o miru i čim donese odluku da sklapamo mir sa Turskom, raspušta se skupština, a na snagu se vraća ona skupština u kojoj su liberali imali većinu. Složit ćemo se da je malo to nešto što možemo nazvati pravnim izazovom ili pravničkim izazovom, ali oni su to sproveli u delo, i Ristić i Milan. Radikali su bili besni, policija je to brzo rastarala. Nije bilo puno ni vremena za reakciju, jer je već ubrzo sledio i drugi srpsko-turski rat, tako da narod nije imao vremena za unutrašnje političke sukobe. Ko zna kuda bi to sve išlo, da li bi se radikali tako lako povukli. Ovako, Srbija je u tom drugom srpsko-turskom ratu bolje prošla i bila je na strani pobednika, ali posle toga je usledio onaj čuveni Sanstefanski mir po kome je Rusija odlučila da stvori veliku Bugarsku, a Srbiji da da samo manje teritorijalne ustupke. E, to je Milana izuzetno, kao i celu Srbiju, iznenadilo, neprijatno. Milan je bio ubeđeni rusofil do tada, iskreni rusofil, ali tada pravi dramatičan zaokret. Potpuno okreće politiku Srbije prema Austro-Ugarskoj.
I možda da je bio neki drugi vladar koji je odrast u Srbiji, koji je, da kažem, čvršće bio vezan za te ruske veze, bi teško napravio taj zaokret. Ali Milan nije teško napravio taj zaokret. Jednostavno je procenio u tom trenutku da Rusija neće podržati Srbiju pre Bugarske, nego će pre Bugarsku podržati. I kada su već okolnosti takve, jedino što ostaje Srbiji u tom momentu je da traži novog saveznika, jer Srbija ne sme sebi dozvoliti luksus da kao mala država nema ni jednu veliku silu koja će podržati u tom trenutku. Jovana Ristića je poslao u Beč, ovaj je razgovarao sa grofom Mandrašijem, dogovorili su savezništvo između Srbije i Austro-Ugarske, tačnije Austro-Ugarska je obećala Srbiji da će podržati na Berlinskom kongresu, ali se uzvrati tražila da Srbija nema pretenzije više prema Bosni i Hercegovini, da sklopi trgovinski ugovor sa Austrijom i da izgradi železnicu Beograd-Niš. Jovan Ristić je to naravno odmah prihvatio, Milan je to prihvatio i sam Ristić je rekao da je Austrija na najbolji način branila interese Srbije u Beču. Srbija je dobila i Pirot i Vranje koje su Rusi inače želeli u tom trenutku da prepuste Bugarima. To je smatrano uspehom, Srbija je postala i nezavisna, međunarodno priznata država na tom kongresu. Srbija je posle toga bila takva da je Milan upravljao državom koja je se uvećala za negde petinu svoje ukupne teritorije. Jovan Ristić je bio na čelu vlade i dalje. On je brzo uspeo da te teritorije inkorporira u državno-pravni poredak Srbije, te nove teritorije Niš, Pirot, Vranje, Toplicu, Leskovac. I to je išlo svojim tokom. Ali ono gde je Ristić imao ozbiljne probleme, to se odnosi sa Austro-Ugarskom. Jer Austro-Ugari su sad tražili da se ispuni to što je obećano. Milan je bio zato da se to ispuni, ali Ristić nije bio. Ristić je bio svestan jedne činjenice. Ako mi gradimo železnicu Beograd-Niš, to košta u tom trenutku oko 36 miliona dinara. Ceo budžet Srbije na godišnjem nivou iznosi oko 26 miliona dinara. Sad vi zamislite koja je to suma novca. Ako danas budžet Srbije iznosi 8, 9 ili 10 miliona evra, to bi značilo da Srbija treba da gradi neki projekat koji vredi 15 do 20 miliona evra. Sad shvatate koliko su to ogromni troškovi za jednu državu. Ristić je smatrao da to Srbiju može dovesti pred katastrofu. Zato je tu za tezu. Za tezu je oko trgovinskog ugovora. Jer po tom trgovinskom ugovoru Austrija treba da bude najpovlašćenija nacija u Srbiji, ali Srbija ne u Austriji. Smatrao je da Srbija time pada u kolonijalnu zavisnost od Austrije. Naravno, on je tu pravio probleme na taj način što je odlagao rešenje, Austrijanci su bili besni na njega i Milan je to presudio na kraju, odlučio da sruši Ristića ponovo i njegovu vladu i odlučio da na vlast dovede konzervativce, mlade konzervativce, tada Milana Piroćanca kao predsednika vlade koji je bio jedan od najuglednijih srpskih pravnika, možemo reći da je to vlada zaista bila vlada mladih i talentovanih stručnjaka. Tu je bio i Stojan Novaković, naš čuveni istoričar, filolog, tu je bio sin Ilije Garašanina, Milutin Garašanin, tu je bio Čedomir Mijatović, ekonomista, istoričar takođe, zaista kompetentna vlada, mladih ljudi, ne toliko politički iskusnih, ali je Milan bio dovoljno politički iskusan. Dao im je šansu da vrše vlasti sa pozicije vlasti, sprovedu izbore kako bi imali što bolji rezultat. Oni su napravili savez sa radikalima. To je prvi primer, možda ili jedan od prvih primera u Srbiji, neprincipijalne koalicije, što bi danas zvali, između stranaka koje nemaju ništa zajedničko. Radikali i konzervativci, iz kojih će se razviti naprednjaci, nisu imali ništa zajedničko, ali su zajedničkom savezu potpunosti na tim izborima počistili liberale. Od nekih, ako se ne varam, 128 poslanika, liberali su imali 7, a ovi 121. Shvatate koliko su počišćeni bili u tom trenutku. To je bila katastrofa za Ristića. Milan je bio, naravno, prezadovoljan. Ova koalicija radikala i naprednjaka se odmah u startu raspala, čim je formirana skupština. Naprednjaci su imali većinu, formirali vlast, Milan je bio zadovoljan, radikali su i delimično zadovoljni, nisu na vlasti, ali su bar sklonili te liberale. I naravno krenulo se u realizaciju tog sporazuma sa Austrijom, Piroćanac nije bio srećan zbog toga, ali je popustio pred Milanom, dogovoren je i taj trgovinski ugovor, ali Milan je otišao korak dalje. I on je napravio tajni ugovor sa Austro-Ugarskom, to je poznato u našoj istoriji kao tajna konvencija, po kome se Austrija obavezala da će podržati Srbiju prilikom njenog proglašenja za kraljevinu, da će Austrija podržati srpsku ekspanziju teritorijalnu prema Makedoniji, prema jugu. Sa druge strane, od Srbije je tražila ono što sam već i pominjao, da nema pretenzije prema Bosni, da niko ne može delovati protiv Austrije sa srpske teritorije,
jednu jako važnu stvar. Četvrta tačka te konvencije je podrazumevala da Srbija neće sklapati druge saveze, neće voditi rat, neće na svoju teritoriju primati tuđu vojsku. Ništa od toga bez dogovora sa Austrijom. E, to je već nešto što je zadiralo direktno u suverenitet Srbije. Milan je to dobro znao. Zato nije želao da bude ni sam koji će stati iza tog ugovora, koji će potpisati taj ugovor. Pozvao je Čedomilja Mijatovića. Mnogi su kasnije pričali da je Čedomilj Mijatović potpisao to zato što je bio čovek slabog karaktera, pa je popustio pred pritiskom Milana. Ali to apsolutno nije bilo tačno. Čedomilj Mijatović je bio ono što bi danas nazvali istinski Evropejac. Njemu slovenofilstvo ništa nije značilo, a Rusija mu je bila, kako je on to govorio, neka udaljena varvarska zemlja koja je pretnja za celu Evropu. I on je jedva dočekao na kraju krajeva da potpiše takav sporazum. Mnogo problema je bilo sa Garašaninom i sa Piroćancom, koji su odmah nudili ostavke kada su videli šta je Milan isposlovao u Austriji. Međutim, na kraju su oni potpisali uz sporazum da će ta četvrta tačka biti izmenjena. Milan je na to pristao, međutim, onda je posebno sa Austrijancima dogovorio da će ta četvrta tačka ipak ostati na snazi. Poništio praktično ono što je obećao svojim ministrima. Naravno, da bi razumeli tu odluku Milana Obrenovića, moramo razumeti istorijski moment. On je svestan da bez Austro-Ugarske Srbija je možda osuđena na propast. Zašto? Austrija i Rusija su po nekima čak blizu sukoba, blizu rata. Znači, u jako lošim odnosima. Ako Srbija bude u tom sukobu na strani Rusije, ona se graniči sa Austrijom, znači prva će stradati u tom sukobu. Čak i da Rusi pobede, što je Milan računao, da možda Rusi mogu da pobede, to za Srbiju ne znači puno, jer je Rusija već pokazala da će pre podržati Bugarsku nego interese Srbije. E, kad je to sabrao, on je zaključio, ja tu više izbora nemam. Jedino mogu nastaviti savezništvo sa Austrijom, koja mi bar nudi tu ekspanziju prema Makedoniji, jer sa druge strane nisam dobio ništa. A ne smem dozvoliti da mi zemlja ostane bez jednog saveznika. Zato insistira na tom dogovoru sa Austrijom. I gradi odlične odnose sa tim germanofilskim faktorom u Evropi, da tako kažem, i sa Austrijom i sa Nemačkom. Posle toga bilo je dosta potresa, trebalo je to sprovesti u delo, trebalo je izvršiti promene u crkvi. On je na kraju krajeva smenio i mitropolita koji je bio rusofilski orijentisan, pa i episkope. Dovedeni su oni koji su bili na njegovoj strani, da tako kažem. To je izazvalo i bes Rusije i potrese unutar zemlje. S druge strane, kompanija koja je trebala da gradi železnicu, Generalna unija je doživjela bankrot, a Srbija joj je već uplatila novac, pa je to izazvalo ogromne probleme, pa afere. Našla se i njegova vlada i on u nezgodnoj situaciji. Ali, kako to obično biva, on je birao politički moment, znao je da mora nekako da nešto uradi, da zamaže narod u oči, i 1882. on iznenada proglašava Srbiju kraljevinom, to je veliki događaj za Srbiju, svi su bili pomalo iznenađeni u parlamentu, niko nije ništa protiv rekao, svi su podržali na kraju proglašenje kraljevine, čak radikali koji su ga napadali, su čestitali na tome, nisu imali ništa šta da kažu posebno, ali su, naravno, čim je prošlo par dana, nastavili sa napadima i na vladu i na njega, a on je, znajući da može da iskoristi taj moment, ponovo raspisao izbore kako bi dobio većinu. Tada su njegova stranka, njegovi konzervativci, naprednjaci, upotrebili sve instrumente koje država nudi, ne bili dobili te izbore. I sami Austrijanci kažu, ta njihov poslanik izveštava svoje nadređene u Beču, da nikada nije video tako jednu organizovanu stranku kao što su to radikali. Nemaju telegraf, nemaju sisteme brze komunikacije, ali svaka informacija koju imaju za kratko vreme stiže na odgovarajuće mesto. Imaju savršenu komunikaciju od glavnog odbora do mesnih odbora, deluju na terenu, non stop su među narodom, a s druge strane stvorili su takvu atmosferu u društvu kao da su ti izbori pitanje života i smrti. I savremenici su beležili da su ljudi išli na glasanje kao da tim svojim potezom, glasom osvećuju Kosovo, oslobađaju Kosovo. Stvorila se toliko u stvari zategnuta politička atmosfera. I na tim izborima su radikali odneli pobedu, dosta ubedljivo. Milan je bio razočaran. U vreme izbora nije ni bio u zemlji, on je bio u poseti Beču, da je zaista lepo primljen od austrijskog cara, zatim je otišao u Berlin, da ga je nemački car lepo ugostio, zajedno sa španskim kraljem je posmatrao vojne manere nemačke vojske, ali kad se vratio u Beograd, onako u besu, odbio je da radikalima, iako su pobedili, da mandat za sastav vlade, već je
to dao jednom birokrati Hristiću, koji ako nešto je mrzeo, mrzeo je parlamentarizam i po njemu parlament nije ni trebao da postoji, jednostavno zemljom upravlja kralj preko vlade i tačka. I znalo se kuda to vodi. Radikali su bili besni, čekali su samo moment kada će napasti Milana i javila im se dobra prilika onda kada je Milan odlučio da sprovede reformu vojske. On je izdao naređenje da se oružje od naroda pokupi, do tada vojska je bila narodna, što je uveo Mihajlo, da svaki Srbin od 20 do 50 godina je vojni obveznik, ima oružje kući, kad dobije poziv, on uzima oružje i ide u rat. Milan je želeo modernizaciju, stajaću vojsku, da oružje bude naravno u kasarnama, znao je da vlada bez podrške naroda, tako da nije imao on duple razloge zašto je želeo to oružje u kasarni. Radikali su to jedva dočekali, pozvali narod da ne vraća oružje, došlo je do incidenata, sukoba, čuvena Timočka buna, Milan je u krvi ugušio tu bunu uz pomoć vojske, stradalo je mnogo ljudi, došlo mu i to što bismo danas rekli kokec na 10 da se obračuna s radikalima, radikale optužio za pobunu. Oni koji nisu pobegli iz zemlje, a Nikola Pašić je pobegao kao što znamo tada, su ili pohapšeni i osuđeni na dugogodišnje robije, ili odmah pohapšenju suđeni i likvidirani. Tada je možda delovalo da je Milanu sve konačno potaman, rešio se i svoje opozicije opasne, ima obezbedio većinu u parlamentu, rešio se i Nikole Pašića koji je napustio zemlju, ali onda je Bugarska proglasila ujedinjenje sa istočnom Rumelijom, što je bilo protiv odluka Berlinskog kongresa. Po Berlinskom kongresu trebali su da postoje i Kneževina Bugarska i istočna Rumelija, dve Bugarske praktično države zavisne od Osmanskog carstva, one su se ujedinile i on je zbog toga objavio rat Bugarskoj. Ja namjerno neću pričati više o ovom ratu. On je zanimljiv sam po sebi. Na narednoj tribini ćemo govoriti baš o srpsko-bugarskom ratu ili bratoubilačkom ratu, kako ga neki zovu, i o toj slivničkoj bici koja je bila čuvena, u kojoj su učestvovali kao mladi srpski oficiri, gotovo svi iz onog slavnog generalštaba 1912. do 1918. i Mišić, i Bojović, i Putnik, i svi oni. O tome ćemo govoriti na sledećoj tribini, ali uglavnom Srbija je ušla u taj rat protiv Bugarske, pretrpela težak poraz i to je Milanu strašno narušilo ugled u tom trenutku. Narod je već imao ozbiljne primedbe na njega zbog toga što je očigledno protivio se odlukama naroda. Narod je glasao za radikale, a on je davao mandat za sastav vlade kome je on hteo. Situacija je tu postala za njega izuzetno teška, to je taj poraz je za njega bio i poniženje na kraju krajeva. Čak pričaju da je tih dana nudio abdikaciju svom predsedniku vlade Garašaninu, čak i Garašaninu besu ga nazvu dezerterom, jer kaže mi u ovom trenutku dezertere streljamo, a vi hoćete da dezertirate. Onda se tu i rasplakao i grlio Garašanina, grlio svoje ministre, što govori o jednom i rastrojstvu u kome je zaista bio. Pribrao se on vremenom, ali je to zaista sve na njega jako loše uticalo i on je tada već odlučio da će se povući, da će abdicirati. Inače, bio je iznuren i porodičnim problemima. Kao što znate, bio je oženjen sa Natalijom Keško, koja je takođe bila iz Vlaške. Želja srpske vlade je bila da se on oženi sa ruskom princezom, ali Rusi to nisu prihvatili, jer su smatrali da je Srbija kao vazalna turska kneževina ne može da dobije za princezu neku devojku iz dinastije Romanov. To je jednostavno, oni su smatrali poniženje. Onda su birali neku ženu da bude što bogatija, pošto su znali da Milan jako puno troši, dva puta više od knezda Mihajla je trošio za svoje potrebe. Na kraju je njegova majka tu malo posredovala u inostranstvu i on se oženio s Natalijom Keško, koju je voleo kada se oženio s njom. Jedan od problema je bilo što su oni bili u daljem srodstvu, šesto koleno su bili, po majčinoj strani, ali problem je bio i tome što su oni veoma brzo se razišli negde, da kažem, u potpunosti. Naime, oni su dobili sina Aleksandra, posle jedne teške trudnoće koju je kneginja imala, pa su dobili drugog sina, Sergeja, isto posle još teže trudnoće, sin je umro taj drugi posle nekoliko dana, i ona je odlučila da više neće rađati. Oni su se tu negde potpuno odvojili, on je imao brojne ljubavnice, što je nju izrazito nerviralo. S druge strane, ona je bila rusofil, što je njega izrazito nerviralo. On je postao vremenom germanofil i austrofil i oni su živeli u jako, jako lošim odnosima. On je na sve načine pokušavao da se reši, čak i želeo da se razvede, vlada je bila protiv, jer su smatrali da ne može da se razvede bez valjanog razloga, to će biti skandal, a valjanog razloga nije imao.
ne može reći da je moj žena rusofil, pa da zbog toga mora da se razvede. To definitivno nije opravdanje. Onda je došao do rešenja nekakvog dogovoru s Vladom da ženu zajedno sa sinom pošalju u inostranstvo, da se kao sin školuje, a ona će biti uz njega, pa je on na to pristao, međutim kasnije ipak odlučio da će se razvesti, ali je upao veliki problem, jer sad je njegov sin sa majkom i ona može sa sinom otići u Rusiju i onda će se on naći u nezgodnoj poziciji. Može okrenuti, kako je računao, Rusija sina protiv njega. Na njegovu sreću, tada se njegova supruga sa sinom našla u Wiesbadenu u Nemačkoj. On je kontaktirao svoje prijatelje u Berlinu, Otto von Bismarck mu je preporučio da otme sina, da pošalje oficire i da uzme sina i vrati. On je poslao oficira koji je razgovarao s Natalijom, nije želeo na silu da uzme dete. Međutim, Natalija je to odbila, a onda je Otto von Bismarck naredio svojoj policiji da otmu Aleksandra i da ga vrate ocu. To je naravno izazvalo užasan skandal tada u Evropi. Onda su oni razveo od nje, pa je to izazvalo još veći skandal. On je bio popularan u evropskoj štampi, neke novine su čak imali posebne rubrike posvećene njemu, redovne, naročito onda kada je napustio Srbiju, ali to govori o jednom teškom životu koji je imao ličnom planu. Naravno, to je sve uticalo na njega da odluči da se povuče. Pre nego što se povuka, on se izmirio sa radikalima donekle, pustio ih je da se neki vrate u zemlju, neki su se i kasnije vratili, ali uglavnom su počeli da učestvuju u vlasti. To je namerno uradio, jer je znao da ne sme dodatno iritirati narod posle poraza od Bugara. I sa druge strane donao je novi ustav. Ustav koji je bio najdemokratskiji u to vreme, jedan od najdemokratskijih u Evropi. Namerno je to uradio, jer je smatrao da su radikali obmanjivali javnost i da će doći u tu situaciju kad budu vršili vlast, da ništa od onoga što su obećali ne mogu da ispune. I onda će na kraju izbiti haos i narod će njega vratiti, pozvati da se vrati u zemlju i da zavede red. To mu je bila negde ideja. Raspisao izbore za skupštinu koja treba da potvrdi taj ustav. Sad zamislite kakvi su rezultati bili kada je od 628 biranih poslanika radikali su osvojili 532. Od 628 mesta u parlamentu 532 su osvojili. To govorite kako je raspoloženje u tom trenutku naroda bilo. Milan je naravno pustio da taj ustav prođe. Onda je te 1889. zvanično abdicirao, povukao se s prestola u korist sina, pre toga obezbedio namesništvo, pošto mu je sin bio maloletan, koje su činili ljudi odani dinastije Obrenovića. Tu su bili pre svih Protić, general Protić, Belimarković, oficiri, ali i Jovan Ristić. Koliko god da nije voleo Jovana Ristića, znao je da je on odan dinastije Obrenovića. Posle toga, on je vreme provodio odlazeći iz zemlje, vraćajući se u zemlju. Kad je bio van zemlje, uglavnom je vreme provodio po kockarnicama, bordelima i zaista se lepo provodio. Mnogo toga ste, verujem, čitali u novinama o njegovim ljubavnim avanturama i većina toga je istina. Uostalom i ta čuvena priča o Lady Churchill, majici Winstona Churchilla i vezi sa kraljem Milanom nije izmišljena, tačna je. Samo naravno ta priča da je Milan otac Winstona Churchilla, za to nemamo naravno potvrdu. Ali, uglavnom, on je trošio enormne sume novca. I kada bi se vraćao u zemlju, naravno tražio je novac kojim će da isplati svoje dugove. Radikali, s druge strane, su bili besni na njega, ali znate kako, tad je važilo u Srbiji mišljenje. Radikali se ničega ne boje, pa ni Boga. Ali se boje kralja Milana. A kralj Milan nikoga ne mrzi kao radikale. I u tom odnosu radikali su gledali kako god mogu da ga se reše. Pa su mu obezbedili 2 miliona dinara da se odrekne srpskog državljanstva i napusti zemlju. Naravno, nisu imali oni taj novac, niti je vlada Srbije imala sav taj novac, ali je ruski car iz svojih fondova obezbedio taj novac samo da se Milanu isplati da više ode iz Srbije. I on je uzeo novac, otišao iz Srbije, ali se vratio posle. Kako je to bilo, njegov sin je došao na presto i pozvao oca da se vrati i on se vratio. On je posle toga obavljao važne funkcije, pre svega u vojsci. Bio je komandant vojske i tu je njegova zasluga izuzetno velika, zato što je vojska reformisana po jednom modernom, na jedan modern način. Udareni su temelji one slavne srpske vojske, baš u njegovo vreme, one slavne srpske vojske koja će odneti pobede i 912. i 13. i 14. i 18. To je njegova izuzetna zasluga. Mnogo je ulagao u vojsku i vodio računa o njoj. On i Dimitrije Cincar Marković, general, su tada zajednički sprovodili te reforme. Međutim, on je počeo vremenom da smeta i samom Aleksandru. Jer on kad bi došao u Srbiju, on se ponašao kao kralj. Ovo je ipak bio njegov sin
iako je u suštini Aleksandar već bio kralj. Aleksandar je njega voleo, naravno, otac mu je, kao što je voleo majku, ali pošto nije baš puno vremena provodio s roditeljima, on je njih doživljavao na neki način i kao rivale oko borbe za presto. Nije baš bio spreman uvek da ocu izlazi u susret kada su njegove želje u pitanju i to se vremenom sve više i više osjećalo. A naročito je problem nastao onda kada je Milan otišao da traži njemu suprugu, našao jednu nemačku princezu koja je bila siromašna, nije imala miraz, ali austrijski car i nemački car su bili spremni da obezbede miraz za nju. Međutim, njega je zatekla vest da je njegov sin već odlučio da izabere svoju životnu saputnicu, to je bila draga Mašin i to je Milana izuzetno razočaralo. Posle toga je napustio Srbiju trajno, krajem te 1900. godine. Otišao je u, boravio jedno vreme i u, ako se ne varam, Nemačkoj, boravio u Temišvaru. Razboleo se, sin mu je zabranio čak i da dolazi u zemlju. Razboleo se od upale pluća. Nemački car je tada u tom trenutku odlučio da mu da jednu kuću u kojoj će boraviti. Poslao je jednog mađarskog grofa Zičija da bude pored njega, da mu se nađe pri ruci, pošto je bilo očigledno da je teško bolestan. Mlad je bio tek 47 godina, ali nije mu bilo spasa tada. Sam grof Zičija zabeležio da je tim poslednjim svojim danima, naravno u bunilu se prisećao nekih detalja, ali ono što je uvek pominjao, to je, zar nije tako tužno da umrem tako mlad? Naravno, parafraziram, ali to je bila suština tih njegovih reči. I izrazita želja mu je bila da ne bude sahranjen u Srbiji. I Franjo Josif, nemački car, austrijski car je to ispunio, sahranjen je kada je umro u Austro-Ugarskoj, manastiru Krušedol. Na taj način je ispunjen njegov zahtev. Bilo je oni koji su bili protiv toga i predlagali su da bude prenet u Srbiju, međutim, austrijski car je rekao, ako mi dati jedan dokument u kome piše drugačije od onoga što mi on tražio, ja ću tako uraditi, ali ovo je bila njegova izričita želja, što govori u stvari da mu je austrijski car definitivno bio naklonjen. To je u stvari možda tak tužan završetak tog, završetak života tog srpskog monarha, vladara. Da li ćete iz ove priče pronaći razlog zašto je on toliko omražen možda u srpskom narodu danas, ili toliko, ne bih rekao danas omražen, danas malo i znamo o njemu. Zašto je to tako iz ove priče? Možda možete pronaći odgovore. Jedan od razloga može biti to što su radikali decenijama posle vršili vlast u Srbiji i, da ne kažem, crne knjige pisali o Milanu Obrenoviću. To je jedan od razloga. S druge strane, dinastija Karađorđević, kada je došla na presto, nije želela da čuva tradicije dinastije Obrenović, što je naši onako problemi sami po sebi. To je jedan od razloga. Drugi razlog, narod ga izgleda nikada nije prihvatio kao svog vladara, kao što je umeo da prihvati, kao što je prihvatio Petra Karađorđevića, slobodioca. Zašto? Pa im Milan nije svojim ponašanjem dao narodu povod da ga zavoli. Bez obzira na dostignuće iz vremena njegove vladavine, što ne može niko da spori. Ako neko uveća državu za petinu, to nije loš rezultat, ili ako neko stekne konačno međunarodno priznanje i nezavisnost, ili ono što je uradio za vojsku, sve to je izuzetno važno. Ali kada uzmete ovo u obzir, da je on suštinski bio nesrećan time što je vladar Srbije, ne zato što nije voleo Srbiju, već zato što mu je Bog podario da bude kralj, a da bude kralj jedne od najsiromašnijih zemalja na svetu. E toga je negde u startu, da kažem, opredelilo da bude nesrećan, a narod je to negde video na njemu, da nije srećan što je srpski vladar, a nedostatak patriotizma, srpski narod svom vladaru teško da može da oprosti, to je negde tradicija, to su još Britanci primetili. Uglavnom, nadam se da nismo preopširno govorili, ja ću vam sad prepustiti reč da kažete svoje stavove i kažete svoje mišljenja, a odmah po završetku ove tribine za desetak minuta gospodin Ognjen Karanović će govoriti o Milovanu Đilasu. Ja vam se zahvaljujem.